Hot ID. Ćao svima, ja sam Milan Ankić, a vi gledate moj Hot ID. Ljuto je, gužva je malo čviđeno sve. Pravim plan, režiram gde da odem što pre. Ovo je moj početci, pa to je bilo nešto u periodu osnovne škole, kad sam otprilike još se negde tražio. To je bio period ili ću sport ili ću muziku, pa sam trenirao basket jedno vreme i onda sam negde bio od onih klinaca što u zadnjoj klupi mrmlja nešto stalno peva. Pa su mi izbacivali iz tog zadnjeg reda sa časa i onda sam shvatio da volim to da radim i postalo mi je negde to želja da ja negde nastupam, da nađem neki svoj bend i to je ovako iz godine u godine. Prvo sam nastupao po nekim karaoke žurkama, tu sam osvajao neku belu tehniku mami za kuhinju i šta je već bila prva nagrada i nakon toga sam našao svog prvog klavijaturistu i onda sam proširio bend i od manje kafića ka većem, od većeg kafića ka klubu i od sada već nastupam tako dugo godina, tako da eto, to je neki moj početak. A inspiracija, pa u principu, sad, ja pošto jako volim posao kojim se bavim, sam nastup mi je već dovoljna inspiracija. Ti ljudi koji dođu na nastup i ta energija koju razminujem, ja se stvarno više, to mi je jako veliki izazov da svaki put se da maksimum od sebe i nekako da vidim da su oni otišli zadovoljni s mog nastupa i to je verovatno nešto što me drži. Ja prvenstveno radim ovaj posao jer ga jako volim, naravno to je neki materijalni deo cele te priče, ali u principu sam nastup mi je inspiracija i ti neki ljudi koji mi daju dobru energiju. Opa, fanovi, to zvuči ono baš kao wow. Ja ne znam ljude koji imaju fanove baš da su toliko popularni u ovim prostorima, ali recimo da imam možda tu publiku koja dolazi na moje nastupe i sa njima imam fantastičan odnos. Mislim, ne znam možda kakve oni imaju sa mnom, ali ja s njima sam fantastičan. Pa ajde, recimo sa nastupa, ja sam imam zanimljivu činjenicu, to je bilo interesantno, malo blago i neprijatno kad sam najavio pogrešan klub. Dobro večer, ceo bend me gleda šta pričaš, ali to je bio neki period baš turbulentan sa nastupima, pa sam došao do permutovanja, niko mi nije zamirio, sam shvatio da je negde u naletu te energije i tako da je sve prošlo okej, ispravio sam se. A show biznis, pa u principu to je opet vrlo, vrlo, kako da kažem, biznis kao i svaki drugi, samim tim što kad se prevede na srpski jezik show biznis, show zabava, biznis posao, zabavni posao, ja ga tako i doživljavam. U principu ima tu jako lepih stvari i onih drugih manje lepih, ali ja uglavnom gledam da izvučem ono što je tu negde najbolje za mene i najbolje za ljude oko mene i volim to, prosto sam se tu pronašao i dokle god to budem voleo, do tada ću i raditi i smatram samo da je bitno da se opet i tom biznisu posvetiš kao i svakom drugom poslu. Nikada ne bih, recimo, izneverio sebe, svoje bliske ljude oko sebe, prijatelje, porodicu i neke svoje životne principe. To bi bilo to od mene, nadam se da sam vam bio dovoljno cool. Slušajte moju novu pesmu i očekujte nešto novo od mene. Do ludila, baš i sve zaljubi.